Prvo, zelena maska mi prija, zelena boja prija za oči. Zbog toga sam se opredelila između te zelene, crvene ili crne. Međutim, čula sam da je ova maska jako dobra, da ne mora da se menja svaki dan, da se menjaju filteri na 100 sati, što mi tako odgovara. Radim na ovom mestu gde stvarno treba da budem zaštićena. Smatram da ova maska mene štiti jako dobro, jer imam godina dosta, hvala Bogu, sve je u redu do sada. Da vam kažem, masku nosim, pa pravo da vam kažem, je par meseci, ja mislim. Ne znam baš tačno. U početku smo počeli da nosimo ove iz apoteke jednokratno, a onda mi je sin ovu kupio, poklonio, tako da je ne skidam. Ne skidam zato što stvarno mi odgovara, ne magli mi naočare, što je vrlo bitno ko nosi naočare. A drugo, čula sam da je jako dobra, da štiti, što se dokazalo da je tako. Evo već koliko je korona, ja je nosim i radim non stop ovde sa ljudima i tako. Povremeno, normalno ove gumene delove, zato što radim ovde, svaki čas pipkam, što kažu, i ruke nisu uvek najčistije. Normalno da ih kući i sapunicom lagano i alkoholom prebrišem i unutra i spolja i menjam filter na 100 sati. Kupim u apoteci 3 filtera i na 100 sati menjam. Eto. Tako da sam jako zadovoljna i preporučila bi svakome da se mane onih maski koje se peru. Čisto sumnjam da mnogo pomažu te maske. A ovo je po meni najsigurnije. Tako da ću i dalje nositi.